Muzičke? Tako, u koji dan? Kome je danas rođendan? Maksimu! Ram pa pam pa ra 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 pa ra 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 ra. Ima divan glas, to je moje jako lepo. I koje osobe stolice? Mihajlo Maksimović, ostavite ga. Aplauz jedan za Mihajla Maksimovića! Idi da sedneš tamo za onaj sto. Idi da sedneš tamo, sedi tamo. Nastavljamo igru dalje. Tu sedi Mihajlo. Probudi me za prvi čas, on je stvarno cijelio bi taj dan. Cijelio što ima je, a isto se stira. A, a, a. O, laje, a kuću čuva, laje. Nije stala muzika. Da se neko ne prikrade, gdje mu tatu da. Ima još slobodni stolice, sedi neko neko na krilo. I ovdje imamo dve devojčice koje sede, koja je prva sela? Vi sedite na jednoj stolici, ne može tako. Treba samo jedno dete da sede na jednu stolicu. Ko je seo prvi tu? Ja. Aplauz za Milu Stanojević, volite na velike to. Ja sam Ivana. Sedite da sedneš tamo pored Mihajla. Ja sam Ivana. Ajde, idemo dalje, počela je muzika, idemo dalje. Nemojte da se izuvate, kako ste izuvate, nemojte izuvanja sad, sad pričamo se ovako kako ne. Nemojte. Nemojte, sad pričamo se o tvoje patokne. Pa šta sam rekao tada i? O, prati me, nikad nije. Izgurao si ga, on je seo pre tebe. Maksim ispada, evo jedno prazno stolice. Maksim ispada, aplauz za Maksima. On je seo pre tebe, ti si ga izgurao, izvoli sedmi. Idemo dalje. Kad vetar duva. Ima prazna stolica, ima prazna stolica, brzo, evo jedna prazna. Ima još jedna prazna, ko se sve? I aplauz za Jelenu Ljuškić, maliću veliki. Znaš kao da sediš, Jelena? Više sreće ti želim u drugu. Ajde!
Ti si gubio, è krivo mu. Ona, kudi me za prvi čas. Ona,
idemo dalje. Ovo je sad polufinale. Polufinale, pa jo. Oni su zajedno sve, ali isto vreme, niko nije isto, ajmo, ajmo, nastavljamo dalje. Ne rešimo. Sedi, Mihajlo, sedi tu. Sedi, evo, sad ćemo da završimo sve. Nema držanja stolica. Nema Milice držanja stolica, Nikola. Nema držanja stolica. On ima diva glas. Opet ne rešimo, opet ne rešimo. Ovo je strava za sve nas. I ovaj put Milice ispada, aplauz za Milicu. A sada veliko finale play-offa, odlučujemo gore. Bila si odlična. Dobila si bronzu na medalju. Nikola! I nerešeno imamo dva pobednika danas! Yeah!